ja molim za malo pažnje, za koji trenutak krećemo sa predstavom. Hvala puno. No šta da pazim, ja sam stara žena, imam pritisak. Čekaj. Dobro. Šit bre da ja popijem jednu rakiju. Moći ću tamo ova posla, imam, čekajte, vidi kako izgleda ovo. Joj, nema bez rakica rako, ali te volim jako. Joj, šta si se tu tako nakričila? Nemoj da mi moju rakiju... Ja ću da sebi sama. Alo bre, ženo bre, pa dobro, na šta ovo liči bre, pa dokle više majku. A bre da laviš im dođeš u kuću te. Alo, ova tvoja rospija bre od majke crkva da možda, sumi rakiju popi bre, da ste normalne bre više. Jeste mislim ja imam ovdje fabriku. Samo se sekira za njegovu rakiju, čim li ulazi na vrata, Bogu čoveče. A znaš ti se zasekiram bogati, ova tvoja rospija sve popi bre po kući čim. Nećeš majku, ti znaš da me srce boli kad je kažeš nešto loše. Joj, i mene boli crkva da Bog da. Stavi mu te ženu na miru, vidi, duševno i psihički maltretiraš. Stav ti da, bre, dosta. Nema ta duše, ali Bog me zato ima gušu. Alo bre, Živa duša pa treba da popije, bre, Milorade, pa ima i dušu. A što mi popila rakiju, popila mi brijom bre, alo, ne možeš da se obrijam, jesi normalna bre, i ti ona. Joj, stani bre. Brion sam uzela da ne smrdim, ne daš mi da se kupi. Majko, Mila. Ona se kupa svake prestupne godine kad padne kiša bre. A ti stvarno guđaš stalno, ti me drži na strujete, ti će strujete koliki račun za struju. Pa stvarno ti bre dosada. Majke mi. Čekaj, slušaj. Duša me boli za tom ženom, bre. Šta sam ti objasnila, Milorade, da ja njoj sam dužna sve? Ona se mogla udati za najlepšeg čoveka u selu, zbog mene se vratila. Pa daj, bre. Čeri, ti kažem ja. Ma nije bre, nisam popila rakiju. Slušaj, Čerimić, jesam pola prodala, jer vidiš državu svi koriste. Pa ja velim oni građanski koriste, a ja moj budžet iz kuće. Moja majka. Ma nego šta, pogledala svu pamet ovog se... Nego šta je? Alo bre, pa više da poludela po stare dane bre, rakiju mozak popila. Brion kao vajagi da se osveži. Nije to nego nacucula se rakije da ne osjetiš. Smrdi čoveče. Pa nacucula se rakije da ne osjetiš bre budala. Viš da, pogledaj, tvoje pantalone obukla. Pogledaj, jer ne vidiš čovču, promijeni dioptriju. Ma slušaj ti zajte bre. Sam ti rekla da moram da je kupiš pantalone. Jesi modern? Jesam, vidiš da se nosim po poslednjima. Hoću da bude moderna, kad igram... Bravo je, majke, tako je. Da se ne vidiš. 100 godina će budeš moderna, vidi molim. Moj ti meni 100 godina, još ću ja tebe nadživeti. Hoćeš, Moja majko mlada žena, bre šta pričaš, bre, on će nadživeti svijet samo i tebe mene te. Pa tu si upravo A ti tako. znaš, Milorade, moja i majica, ako se nešto desi, ja sam svistvo, ja za njom idem. Da. Ja sam ti objasnila da se žrtvovala za mene cijel život. Ostala sam kopila, onaj lijep čovjek je oženio i otišla. Ona je zbog mene sve žrtvovala, Milorade, ona je moj život, bre. Tebe do ove kuće, bre, Milorade, se zajebale. Slušaj, čeri, ja moram još nešto ti kažem. Ajde, kaži Kad ti odeš da kopaš... Nemoj da lažeš. Laže. Tuđu bre. Laže. Kada on ostane kući, ti kažeš cepaj Milorade drva. Znaš kako on cepa komšinice sa rakicom, pa sa šunkom, pa sa slaninom. Milorade. Nema, ja ti, Ružo, rakija Nemoj da se žališ što te moja mama uplavila, bre. Slušaj, rakija ju mozak popila. Gledaj nešto radi. Šta radi? Šta radi? A ti bre, kaže loše, šta višće, ti nije špio, neka općinice dobiš, bre. Nemoj da mi pričaš, bre, ubiću vas, bre. Ružo, Ja? nisam A bogat. šta je sa drva? Tu rakiju sam ostavio za posebne prilike, majke. Koje prilike? Pa kad hvala Bogu umre, ode na onaj sed ima da posluži za pokoj duše. Moja majka da umre. Majka da umre, ja hvala Bogu. pitam za njom kućeš, ti bre grdi. Ma saranit ću te, ja. Kao Đukanović što saranit ću. Ti je to radi. Da se želi da odu komšinice da nas znaš, ne, odite zajedno. Ne boj se, ja mu uvek žuča od ribe stavio. Umreće on ubrzo. Pa, bez sikire ne umire, ne sikiraj se, tvoja majka.
Slušaj, Dosta. Sveti Petar je neće, a i đavola bi iz pakla isterala. Moja Kica će da živi 105, pa opet, Milorade, nemoj da se nadaš, tu rakiju piješ. Moja majka, prva, pa ti posla i one tamo tvoje urušine što kruže oko tebe. Pa Džabe. Nisam se na Boga kamenjem bacao da odem pre nje, majku. Milorade, Da će Bog da te uzme, pa bar godinu dana da poživim bez tašte. Dosta. Idemo da se različi. Ajde, Mama, požuri ti da polako. staviš ovu sambicu meni i tebi, sa rebarca, da skuvaš, a Miloredu da potrebaš ove kartun od 7 dana da se ne baci. Jesi čula? A nama spremi večeru. Jesi čula? A ti? Nemo da nisi pocepao na drva i složio za zimu. Hoću, ne Znaš da te tresila cepanica prošlo? Pa znam. Udarila te moja majka cepanicu nju, se šališ. Došlo svima mi nemamo drva. Ajde, samo ti požuri polako, ja ću već znam. Ajde, A ti mama, principa u kuhinjama ja. uvede popiju. Jesi mi naoštrio onu motiku? Je, ma idi, možda se brijaš. Ne mogu Mislim, da tvoja mama pokopa, može. bre, ono dovde mi blato, Hoću da ti, čoveče. znaš šta, ti pokažem kako sam oštrio motiku. Bre, kako taš. Ti pokažem kako sam oštrio motiku. Ne se raspravljate, vi kako znaš. Počala sam Milorade agresivna. Ružo moja. Cepanje drva. Nemoj. Dobro, Ajde. sad ću Ja ja. odmah kopam onaj njegov. Samo ti požuri polako i ništa se ne sikiraj. Ja ću to da završim. I Bože, šta sam ti ja zgrešio, majko moja. Ova rospija popi sve živo po kući. Ova moja glavu mi probi više. Njena mamica, pa njena mamica, pa njena mamica, pa njena mamica. Joj, da će Bog da mi da, a samo godinu dana da živim bez nje. O, majko moja, šta sve mene neće da nas da snajde. Uđi bre, čovjek, uđi me po bratinu, šta ti? Da, šta liječi me? Oj mi oci i sine se. Aj sedi, molim te. Uzmi, ček si ćeš škola, ti gledam ovako. Čovjek, jesi ti pogledao po stare dane, bre, šta ti? Neki sam da ti ispričam. Oni tranzistori, kako se već zovu, Sedi bre, aj sedi. Nisam ja bre travestit, bre, ja sam spaler. Zapije bre, braćo. Sad ću ti sve ispričati. Sedi, ček samo, aj sedi. Ja ne mogu da sedim ovima. Ovo ti stojiš, šetaj, radiš što hoćeš. Nego, aj, ovo preteko od moje tašte, pa... Aj da pogledaš malo dušu. Aj, spasi Bog. A popio sam onaj lek. A nema veze, to samo pojačava. I ja da sam popio, delove i ovo. Ne sve. Ne sikiraj se. Slušaj, ovo je domaća sidu leči, kakav jagra. Aj, živjeli. Pričam, sami se desam, a ne mogu da sedim ovima. Sedi, ti mezeš malo. Hoćeš mezeš, ima na doru kompletnu do ručku, ali... Hoćeš da mezeš malo. Ne. Što će ti kažem, šta mi se desi. Aj, priče, brate moj milis. Što si bilo. Ne, ti se mi stvarno ono ludi. Htio sam jako da ne moje falerke. Malo smo počeli da se mazimo. Jedno, drugo, malo sam je masirao, nije mnogo. Zvukli smo se. Gaz neko lupa. Sostra. Kaže ono, to je moj bivši muž, bežući punjer. Stvarno, poznat. Odim ja u punjer. Ulazi neki čovjek, njen glas. On viće na nju nešto. Nazive poglednim imenima. Svašta ju rekao. Pa joj, drago mu je. Ma idi kad sam čuo neki krupan glas, ja sam mislio, gospodin čovjek. Uđe unutra, gleda on tamo. Kaže, dio ti švaler, koji švaler? Vidio sam ga. Uspje, dio sam u kući. Jao! Dobro, sedi bre, čoveče se... Mogu da sedim, su koći zatvoreni. Pogleda on jedno čošće, u drugo. Sve je gledao, došao red, na krevet, ispod kreveta sve. Došao red na šipunjer. Čovjek otvorio šipunjer. Ja sam se crkao, otvori, izmučem ono, dan da previ me, brate moj, ja se da nisam Sram ga bilo. Pogledaj kako izgleda. Samo bi neka džukela, uvatio te kod bivše žene pa da te tako izmariš. Ma nema pojma da je... Jer ti on natjerao da obučeš šaljinu ili kako? Ma jok, ja u šipunjer gledam da ne bi bio gotak, ko će me nađi kada. Uzeo sam neku njenu šaljinu. Vidi, pogledaj, zeća nazad. Išao bi gokljusel i tako sam otišao. Selo me videlo tako. Moj Đo, pa dobro bre Đole, švalerčina moja. Bre,
Jesi ti normalan? Pa sam ti prije, koliko put sam ti pričao. Ideš kod Jao. u kući. Pa mi smo, pa debre čoveku, bre. Pa mi smo bar ljudi seljaci, da ti male livade. Ima kukur, no ništa lepše kad ono prole se pa taman trava ti. I ako se nešto desi, zapališ u kukuruz. Ili bilo, a ne ovako, zato te odrti kozeca. Sve je bilo po prošlo, više dovde mi došli te žene. Više ne pada mi na pamet da su Znam, balerine. to je prilike, nego čekaj, ajde udarimo mi još po jedno da uđeš malo sebi. Ne znam kako da ti pomognem. Ja, Đole, mislim, ne nosiš moj broj. Da ti dam neko. Da mi daš, vidi kako sam došli. A baš si mi lepo da jenče. Ajde malo prožidate vidi. Što se nisi stepilirao? Idemo u druga vremena. Đole, ti sad to mator čovjek pomodel. A lepo mu stoji ovo ljenče, majke moje. Moj Đole najeba ko niko svoj. Ko je sad ide da cepa drva, jebem u drva, imam puno šupu drva, šta me briga. Zima je onako daleko. Ove moje dve nema rospije. Nego, čekaj, ja da vidim šta rade ove moje komšike malo da se malo pustimo više, ceo dan mi stresan. Više, poludeo sam više. Komšike, čekaj da ima, gdje su? Malo pre se ova Zora vrzmala tu negdje okolo. Zoro! Zoro! Bože, za ovog znao! Lijepo što ste mi lepe, gdje Maro moja. Zorice, Zoro moja. Gdje si ti dušo moja, ceo, na to srce moje, izvolite, sedite malo komšike, od kad vas nisam video, pa što ste mi se, vidjela što mi se crnogorka nešto, lele, čungo moja, da se ne udaješ možda? Se tako da picanima, ajde, dođi još, pobegla tamo, bre, ne jedem ja živu decu i prvo dugo barice moje, samo sedite, evo, poslužite se malo, da malo zamezimo, pa i da popijemo, Kako i dobro ti nas zoveš, Milorade? Šta se desilo? Pa ništa se još nije desilo, desite se ako Bog da. Dragi komšija Milorade, pa šta ima novo? Ima svašta nešto, da ste cigle 5 minuta vidjeli bi svašta nešto novo. Ej, komšija Đole, kako na dobro stoji. Što si spremio, dočekao nas kao domaćin čovjek. Slušajte, ja nešto kažem, ja sam domaćin čovjek, a sem toga, tu je čisto iz preventivnih razloga, doktor mi zabranio da ležem na prazan stomak, pa rekao, ko vidi da vas to na rani. Pa napuni Milorade, podmeti nešto da ne bude prazan. Živio ti nama, komšija, Čekaj, izvoli, samo čekaj malo, čekaj. Slušaj ti Milorade, tako, poređaj ti to sve na tacu. sve, pa Ti znaš da sam ja crnogorka, Znam. ali nisam ni crna, ni gorka. Svača si Nikola Torta. Ajde, Stani. Stoji. Ovo me sad pogodilo. To ne mogu da prihvatim. Nisam te još... Ne mogu da prihvatim. Šta je to? Javio se moj karakter i odbijam ovu rakiju. Ja znam. Mi smo mnogo iznenađeni. Ajde Natalija, moj, pa šta ti je? Pa vidi kakvi nam je lijepi, Milorade. Da se ja napijem, ko zna šta će on meni da radi, tako je. Ne zakiraj se ništa. Slušaj, ja nešto kažem. Ništa, što ne nisi radila. Ajde, mi nas radimo. Ajde. Odbijam. Dobro, slušaj, ljubim te u karakter, probaj pa dogovorit ćemo se. Živeli. Ajde, ste mi živi, dobro mi došli. Ti svesna uopće koliko si ti srećan čovjek? Znam. Vidi koliko komšinice imaš, a uvijek požališ. Znam ja, ma. Mi smo zbog tebe ovo. Mi smo te došli da pomognemo. Znam ja koliko vi mene obožavate, a i moju rakiju, još više. Znam ja, sam se
Milorka! Milorade, pa znaš ti da na mene možeš uvijek da računaš. Znaš da sam si ja udala nekad davno u grad, ali volim ja selo i eto došla zbog tebe, znaš, volim tebe tvoja Zora. Znaš ti, Zorice, Zoro moja, meni treba ljubav tvoja. Zorice, Zoro moja, meni treba ljubav tvoja. Na me možeš uvijek da računaš, Milorade, a možeš i koju ružicu da pozoveš, pa znaš da malo ovako je razveselimo, pa da joj pevamo, pa malo kad popijemo, a poslije možda se družimo, pa poslije ćemo, lako ćemo, znaš kako ćemo. Zoro, sve si ti to lepo smislila, baš mi drago, ali za razliku od one moje rospije tašte, moja ruža i ne pomiriše rakija, kamo li da je pije, tako da ti plan propao. A dobro, neki put, nije bitno, nego znaš, stvarno komšike ovako, drago mi je što uvijek dođete i što je majku mu uvijek ja najebem, bre, sve, moje i ruke i materijal. Pozovite neki put Milorada kod vas. Evo kod mene možeš da dođeš komšija. Donesi jedno balonče i domaćih kobasica da malo pozaloverimo. Pre nego što popijemo. Pa o tome se i radi, kušo. Dolazi komšija, donesi rakiju, donesi ovo, donesi ono. Pa, brate, moj mili... Pa komšija Milorade, ja često došla kod tebe, ti znaš da sam ja raspuštenca, ali se bojim šta će reći komšije? Vido, od kad se ti plašiš i brineš da će selo da kažeš? A sem toga, vidi, ne bi ja došao odavno da me svi vide, nego kao Vladu kad ga ne poznadu, nego samo se... Onda reče nam ti što nas zoveš, ali nema veze, nek smo te videle, pa eto Pa slušaj ti kažem nešto, ja kad vas ovako sve vidim, meni je nekako srce puno, a i od jutro sam se pođapao s onom mojom ružom, zbog one njene rospije crkla, da Bog da, pa neko eto malo da se... Samo ti se s nama družiš, ništa te neće palo. Pa zato sam vas izvao Mi kad te vidimo, pa prosto na suncu, neka toplina, svugde sve si nešto preznojstvo. Komšinice, pogledaj na ćošku, Pogledaj na ćošku, komšinice, pogledaj na ćošku. Moja čerka u vinogradu radi, a vi se tu veselite. A vi? Mi ništa, vi Milorade. Znam ja da se štala osjećam. Pa daj, alar ti, kako samo mirišeš rakiju crkla da Bog da, jer nisam. Ja, naspijem. Da kaš ti da se okupa, ja mirišaš. Evo ti crkla da Bog da pipa se ne redi. Milorade, osjeća se kod tebi pume, nek se kupa malo. Idite. Ajde, smiri se. Jao Bože, šta sam ti ja zgrešio i kako ima nos. Kako, dakle, samo namiriše rakiju, majko moja mila, nema ne vredi. Ama svaki mi Božji dan presedne od njih. Bože me sačuvaj i sakloni. Što je, Bože, ne uzmeš? Joj, da pogledaj malo i mene grešnika, da mi se svani meni. Crkla da Bog. Joj. Aj žive komšinice. Odoše mi komšike, ode sve. Ovo nema ništa. Da je žena dobra i Bog je imala, kamoli, a tašti pogotovo. Šta ćeš ti sad? Te bole leđa. Šta ti bio? Šta ti sad?
Ne mogu više da živim s tobom, bre, ne mogu bre više od poljoprivrede, ne može se živi, vidi na šta Sad ti liči, foli, bre. gledaj kakva si kuta priče si izašla, ja ide beži, molim te. Ti sediš tu cijel dan, ja seljanka i Đovanka ostavlja cijelo život, pa ne mogu više. Pa što se nisi udala za nekog u gradu? Slučanica. Da sam znala crni Milorade kakav si, pa ne bi me natjeralo ništa na životu. Jesi znao to? Pa nisi se Jel žalila opet do kad sad. možeš sa tim tvojim, Pa a? ne, tu čisto malo da sperem rosu sa grla, ova tvoja majka crkla da voda, digne mi pritisak na 200. Jel? Sedi, Ružo. Milorade, nemoj mi se otkači ova desna ruka, molim. Znaš? Kačila ti se da volja. Slušaj, Ljubavi, slušaj sade, malo poslušaj, Dragić. Reci, Dragić. Dragić, hajde iznenadi me sad. Idem za Nemačku. Idem za Nemačku. Kuma mi je rekla, tamo se zarađuje, za 3 mjeseca mogu da zaradim 10.000 eura. Ljubavi moja, bit će bogati. Ružo, da nije sunce u prajovnom vinogradu. Evo te malo sunčanica, a? I ozbiljna sam, bre. A šta ti misliš da ja ostanem seljaka da... Pa ja ću tebi da se zategnem i sredim, onda ćemo znaš ti kako smo pre. Slušaj, da ja nešto kažem. Slušaj, čekaj da ti ja sad nešto kažem. Ovdje to ne ne zasitiraš, lova do proba, dok ne više budemo seljaci, Ružo. ne mogu više. Ružo, aj sedi. Ja nešto kažem. Nije. Džabe mi se umiljava. Slušaj, ja nešto kažem. Tebe opalilo sunce tamo u vinogradu, opalilo sunce u vinogradu, od tog posla nema ništa. Slušaj, slušaj ti... Nemaš šta da kažeš. Aj sad, čekaj. Do sad si ti pričala da pauzu. Što nisi kasetu sam da te razbijem. Slušaj, sad što ću ja tebi da kažem. Od te priče nema ništa. Ti da ideš tamo u Nemačku, da neguješ tamo nekog nepokretnog. Znam ja kako su te švabe nepokretne. A čekaj, prvo, stani. Ma to da li je ovo sposoba i ne sposoba to Ničim ne mrda. Ničim ne mrda. More, kad te vidi Neću da tako, radim. kako se ti utegneš, pa kad se pristegneš, pa kad se sad, pa ovo, Niko, ljubavno, gledaj koliko mi peta narasle. Sve mi prljave noge, ko će ti i ovo zapalenje pluća ti naraslo, pa kad mu se saviješ ovako, pa kad se nagud, Ne pomera ni jezik, ni usta, ništa sam očima tako mrda. A meni ne treba ni jezik, ja ću sve rukama da uradim. Slušaj, Znataš, da ga negujemo kreće malo da zmasira. Ružo, slušaj, Ova srce. Ma ne treba- Hoćeš rakije, srce, kako hoćeš. jesu ona tvoja majka popi sve da... Pa i do tebe majku će da ima. Ima na muri pun bazen, bremo, da bude, znaš koliko, da se kupa, ćemo rakije, srce moje. Sam razumem. Od tog posla nema ništa. Slušaj, a ko će men da me neguju? Čekaj sam, ti će da ideš i šta ću ja da radim? Gdje je tvoja ruška? Sve, mama će da kuva, I, ti ćeš da radiš na polju, a ja ću vam šaljem pare. Platiš nekoga da ti Mama će da pomogne. kuva. I super. Ova? Ljubavi, pa ti mene voliš. Pa ti misliš da ja ceo Volim život te, ostavljam mislim- na onoj njivi, bre, ljubavi. Pa ne može se više. Nisam ja više mlada ko pre. Nećemo Sad više, boli me sve ovo što ovde. imamo, to nam je... Slušaj, ova tvoja mater da kuva. Još kad se nacucla, kad mi skuvaš čaj od Jandera. Taman za 3 mjeseca ja odo Bogu ne istim. Nemoj mi zabijaš nož od srce, ti da kažeš za moju majku nešto, to nemoj da radiš. Ti znaš koliko sam njoj zahvalna. Ti znaš dobro koliko je ona meni učinila, ja sam kopila, ljubav je bila sa vambračnim je čovekom preuzela. Pa Došao takva je čovjek da je domaćica. vodi i ona se vratila meni. Celo priča kao pijanđura, nije od tebe u kuće. Zbog mene se ljubavi vratila, ja sam njoj dužan moj život, bre. Ljubavi, nemoj tako da pričaš o moju majku. Znaš da mi ovo ovako ste... Majke, brižme me. Ma Milorade, znaš šta, neću se raspravljam više s tobom, dosta mi je. Idem za Nemačku gotovo, boli me briga šta će da kaže. Prije ću se razvedem, nego da ne odem. Pa ti radiš šta god hoćeš. Slušaj, Samo da znaš. Ružo, Rešila sam i od tog posla nema ništa, ne interesuje. Bježi na posljednji. Ono, sada da uradim Ajde, šta požuri. treba, sve ću da pripremim i kad dođu ljudi, ja idem. A ti ne, pričaš ti ne šta ideš. hoćeš. Ma ne zanima me, neću Ajde, više, ajde. to ću ti okači mačku u rep. O, sa kojom majko, moja mila. Vidjela žaba da se konji potkivaju, pa digla nogu i ona.
I ova moja šunta lete, ti ideš u Nemačku, ideš u Nemačku. Bolje tašta nek ide sa Nemačke. Pa ću ja njoj Nemačku, vidim. Šta da radim, majko moja, neću da se temam sad. Ako stvarno udala ode, ja mogu sam se obesiti. Gdje da ostanem s ovom vešticom 3 mjeseca sam. Tugo moja. Nego čekaj da im ja, ove moje ženetine, valjda komšinike, valjda su one, i one su žene. Valjda znaju nešto da... Ja, čekaj sad malo, nema Milorade, pamet u glavu. Zoro! Maro! Nato! Ajde vamo! Pomagaj! Lele, Šta je sad? Šta razumeš? Sedi! Taška umrla. Nemam ja tu sreće mi taška umre, sedi tu kad ti pričam. Slušaj ovako. Šta mi možda činimo za tebe? To se ja pitam, šta možda, nije to što misliš Zoro, sad je ozbiljna stvar u pitanju. A ti naspi pa da mi ovako možemo naspi, pa nemam ja ovdje, pa da imam fabriku, čekaj, slušaj, a samo malo, žene, vi ako Kaži me... da ti pomognemo, kako da ti pomognemo da taj bol preboliš? Ako ne, daj Bog, slušaj, nije niko umro, nije niko vidio da je sreće da je umro, poslija pa bi me stavili ovdje. Nego drugo je u pitanju, stani polako. Hoćeš se družiti s nama? Zoro, sam ti rekao da je ozbiljna stvar u pitanju, nije to što misliš. Nego čekaj. Ja ne mislim, ja očito znam. Ja znam. Ako da samo šmice. Slušaj me ovako. Dobro, čekaj. Mislim ja Crnogorka. Zato sam vas izvod. Slušaj ovako. Ova moja ruža, ja ne znam, ubilo je sunce u vinograd pa pobrljavila načisto. Bila sam u njenu kumu i ova je nagovorila, zamisli, molim te, da putuje za Nemačku. Za Nemačku da putuje, da, slušaj, znamo, dobro, znači... Evo, ste vi došli zbog rakije da mi pomažete ovdje? Nije bre da ti pomažete. Majko, vi ste gore ima tašta. Pa možemo mi za mjest malo pobasiti? Ma može za mezi, slobodno, ajde. Ajde da čujemo šta mi možda uradimo za tebe, kako da ti pomognemo. Valjda ste vi žene, majko. Jer da govorimo ružu, da ne ide, da ne krene, na put za Nemačku. Pričat ću. Slažite je nešto, drži ono, da ne ide, da ovo, ženske ste majku, za toliko znate da ono. Milo, znaš ti da mi tebe volimo, tako? Zoro, volim ja vas. Ali za mene me duša boli, majke moje. Volimo i ove tvoje čvarke i ovu rakiju duše ti. Aj, živeli Milorade, živio Milorade, živ ti nama, živeli. Samo ovako, slušajte me, slušaj ovako. Ja ću sad idem u dvorište neko poradim u Vejaki. Ja ću da pozovem Ružu da dođe, da se svrati, da je obiđete. A di je on? Evo je Ruža kopa vinograd, opa, otud izde momak mlad, njima je do pesme, ja se sa Ružom rastajem. Pa di je Ruža, Ružu da je spreče, Slušaj, samo je ti odgovori da ne ide za Nemačku, pa će da pijemo i da pevamo do preksutra. Važi Milorade, mi smo došli da te pomognemo i Nata će najbolje pomoći. Crnogorka Nata zna. Ajde, čast. Čula i će ne čula, čast ti. Ona je poštena žena, ona će to pošteno njoj. A što, ona druži sa poštenom pa je poštena li? Ona je Čekaj Milorade, kad te Natalija uvati pa počne gdje sebi, gdje od sebe, neće ti bude dobro. Ovako sa to vatanje ima vreme, prvo završite posao sa Ružu i sad, ajde, uđete malo sebi, ajde kobajagi slučajno se došle, da je vidite, sedi tu, imate rakiju, zamezi malo, eto. Ružo! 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 Odi vam! Imaš ko se tražite?
onaj tvoj Minken, ha? Mene moje noge tamo ne bi kročile. Pričaš tu te. A, rekao Ti si viš u ne redu, čuje. da ima nešto Dakle, novo. gdje će ono, znaš šta, ima da ga sredi. Ono, Ima da ga prebije. ne To mogu- Milorad vama nešto rekao. Jeste, jeste. A ja nemoj da nisam ideš. čula. Jeste, idu Minken, idu A Minken. nije li mogao pre da kaže, znaš šta, mada da govori mamu da ga izglavi. Nemoj, Ruža, Ruža. A on je Ja ti dobar, kažem, on je Ruža. dobar, A ovo ovdje ti je pjesma, pa onda šta ćeš tamo Minken? Ruža, Imaš čovjeka. Kućeni, tamo je život. Ruža, Ma nije, sestro. tamo su pare, Imaš tamo ovdje je čovjeka. život, tamo je sloboda, pa da, neću više ko pan pre Mirograd i kupus, dosta mi više vreći jada. Ama Ružo, ja sam čula tamo siluju žene. Pa to samo pričaju ovi seljaci da nas Siluju, vaše siluju, žene. dobijaju Pa šta poslije. ste prelude žene i odem ja prva, pa ću drugu, pa ću treću. Šta je bre, da budemo malo ženski solidarni. A Ružo, pa kako možeš, pa di će ti duša, pa znaš da je on mnogo vezan za tebe. Ti, komšini se, ne slušaj, možete mi pričaš nešto. Ali, Ne pričaš oko mnog Milorada i te duši. a ja ću ti pomognem, ja ću ti pomognem, a ja ću da znaš budeš. ti, si na bojištu, ja sam na bojištu. Ja ti si znaš. Pa dobro, Nemoj da ja se ću čudiš. se dogovorimo, idi ti pa zaradimo i kintu, pa i nama da Ja što pomognemo. Ruža, Kako će ti biti plata? Pa, mogu ja da te zamenim? Moje 3.000 eura. Ja ću da te zamenim, nema problema. Radi ti se oko nekog čoveka. A slušaj, A ja sam slobodna žena, mogu da te zamenim. Nemoj ti komšinice, ti ne treba ni ona ni ti, ne. A slušaj, Ja, Ruža, možda 3 žene, ne treba, ali ne to, ali ne tamo ti ostanite on ovdje. počne da šara i bara ovdje. Pomognemo da povedemo domaćinstvu, da ne propadne. Naš Izgubit ćeš čovjeka. Ti, komšinice, što je moj da se sekiraš, ja znam da on zadublje samo mene. A još nešto A slušaj, čekaj bre komšinice, kad odem ja tamo, Ja ću učim tebe. nič, pa ožuljam ove moje pete, pa srinem nokte stavim, pa se našminkam, pa išutim ovo, pa ovako, neće moj Milorad vas da vidi ko usmrdio sir. Ma ne. Ružo, nije ti ne mlače, Ruža, kako ti majka umre? ma neće da Slušaj, Ruža, ako ti Ruža, majka majka umre. A Ružo, Nemoj Ružo, to je Božji grijeh. To nemoj da mi pričate. To je Božji grijeh. Ružo, idi ti u Nemačku, znaš, pa ti donesi ko Pogledaj ti. Pa pogledaj ti nas, pa ko? Mi ćemo spominjamo za Milorada i domaćinstvo. Srećan ti put. Ne može. Što si mi... Šta da radimo s tobom onda? Hoće da ideš ili neće da ideš? Šta si odlučila? Ovu šancu da ispustim. Onda idi srećan ti put, ne brini za domaćinstvo, za Milorada. Srećan ti put, komšika. Pa ću ja da kupim meni i lanče i šešir. A ne da nosim ovu maramu i takve pantalone. Vidi, a što ja da budem seljaka, cijel život Ćeš zgrešila? Ruža. Šta sam ja Bogu zgrešila? Ruža, mi Da smo mi se dali dali život da grada, bude lep. volimo I da se selo. okrene jednog sudbina na moju stranu i da živi. ajde. Pa će da vidite onda, a Milorad kad ne bude video, moja ljubav. On tebe neće ni prepoznat. Dokle će Milorad sama da preli, da peva, da se druži i vinograd da kopa ako treba i drva će da bude iscepala. Samo idu Nemački put pametno, dones pare, aj bravo, viđenja, bravo, doviđenja, srećan put, Bože. Popiše svuda kriv, ništa ne uradiš. Jao, majko moja. Džabe mi ove ženetine, po žena ću glavu da izgubim. Sad bi ona da gledaj gdje ćeš i šta ćeš. Mada, ne verujem ja u te vražbine, a za svaki slučaj sam zvao onog Anđelka, pa valjda će i on nešto da pomogne, ali čisto sumnjam, kad ove nisu olapače, neće valjda, a koga oca spiti. Da li će šta će? Ako ova rotine, ja sam ga najbolj. Jao Bože. Evo da budala što ga nema, majko, koga te poljubim, izgleda se napio negdje. Bože me sačuvaj sa onim crni anđelom. Pa dobro si ti čovječe glavu.
Dobro, jesi ti svestan svoje nesvesti? Dobar dan. Bog ti dobro. Hoćeš snifar da me sretni. Pesino, i ovako ceo dan sam ko na iglama stojim. Odgovaraš, ne odgovaraš. Ti si se napio. Dobre, Anđelko. Slušaj me ovako. Imam jedno pitanje. Priča se po selu da si dobio neko veliko nasledstvo, pa me zato zoveš Jabar šalješ. A ti se poradovao da se omastiš. Anđelko, ja tu sreću nemam nasledstvo i na lutriju, ni koronu ne bi mogao dobijem, a kamoli pare. Nego sedi imam drugu muku. No ti nije, ne daj Bože. Daš tu me? Tu sreću ja nemam. Da, bez sikire ne umiraj, ne sikiraj se. Sedi Anđelko, nemoj da me... Ajde da čujem, ti si uvek tako bio misteriozan. Ma jes sam, Anđelko. Slušaj ovako. Slušaj. Imam veliku. Muku? Da. Od ovih komšika ili moja lapača ništa nema. Zvao sam i popišem i svu rakiju. Posluži se. To ona iz onog bureta kad smo proricali sudbinu hoće u biti ili neće biti. Iz tog je bureta, posluži se. Ajde smo živi. Slušam te pažljivo. Slušaj me pažljivo. Anđelko, ti si dovoljno. Imaš te paranenormalne sposobnosti koliko veliš. Gledaš u karte, pa suj, ne znam već u šta. Zato sam ti zvao. Ova moja ženetina Ruža. Čekaj, koliko sam ja razumeo, ti hoćeš moje profesionalne usluge, nešto te muči. Ne muči mene, ali ne treba meni, nego treba Ruži da gledaš u karte i da joj kažeš u kartama da vidiš veliko zlo. Ja mogu tebi odmah da pogledam u karte, prijatelj. Što ne kažeš? Ja moju sudbinu znam. Ako mi Ruža otidne za Nemačku, ja mogu da se obesim samo. I ništa više. A tebi da dam moju taštu u miraz. Pa ti vidiš šta ćeš s njom. Sedi tu, slušaj nešto ti pričam. Slušam! Slušaj, sad ću da zovem Ružu. Ona, kuma njena crkva da bude i ona, napunila joj glavu da ide za Nemačku. Ja tamo nekog nepokretnog švabu da ga pere, pegla, da mu čisti, dobro, Ruža nije bitno. Šta? Da gleda muškarca. Da, slušaj. Sad te prijatelju razumeo. Tvoj ponos, tvoja čast, tvoje seljačko gostoprinstvo, to tebi ne dozvoljavaju, zar ne? O tome ti pričam. Sad ću ja razumeti. Ti si navratio kobajagi slučaj. Ti joj napravi neku priču, manđu, baci pasulj, baci karte, baci šta god hoćeš, pričaj s Vasijunom. Uglavnom samo treba da joj iskažeš. Da ne ide na taj put u Nemačku nikako. Izmisli nešto će da... Ne znači da je ubije grom, mati će da ju se udali u rasinu. Šta god hoćeš izmisli, ali nikako da ne odlazi, jer ti jasno. Šta mi se sad šetaš tu ko špricam peto po Avlije, sedi i spudeš, čuješ ti pričam. Ti mene teraš da lože. Pa to ti baš ne pada teško. Ja sam najjači i najbolji vidovnjak na ovim prostorima. Pa znam, Svakome kome proreknem, sve znam, sve vidim, sve osjetim, sve doživim. Osjetim mrak u vazduhu. Osjećaš? Čak i ovu koronu sam ja prorekao. Niko mi verovao nije. Šta je, ne verujete, a? Ne verujete? A verujem ti... Zato sada nosite masku. Kao Zoro, još mi treba da mačujem. Anđelko, nemoj da se mačuješ, joj. Izgleda si se nacucao da kijalo. Teraš me da ložem. Ne teram te ja da lažeš. Nego samo malo daj nam... A i ova rakija, i ti si prevarant pio iz onog bureta. Ovo ti je od preprošle godine. Ma jobre, dobra je. Sidu leči koliko dobra majce, pa kad mojoj tašti ništa nije... Mnogo ti je rakija posna, brate. A posna, a to? Pa dobro će da je podmažemo malo. Slušaj, da ti nešto kažem. Evo ako se dogovorim. Koliko košta to tvoje podmazivanje i to što moraš da lažeš? To me pitaš. Da, si ne znam, prijatelj. Da li smo mogo neki put se sećaš? Jeste, sećam se, to je bilo još u prošlom veku, nego... Pa vidi, sad ću ti kažem koliko košta. Znaš, ja sve uspem za druge, a za mene nikako.
Izvineš, Vidim propos si pa jeste, već ruke mi se tresu po neki put. Nego onako šika Zora, ako može, ja bi do nje nekako Može. dođem, pa... Može, Zora. Može. I što najbitnije hoće. Isto je vrića onako pride, čisto da ne bijemo ver. A bre, dete, 100 evrića, pa bre, Anđelko, majko, pa znaš ti, pa za 100 evrića, vratac moj, pa mi je na selu, ja prodam prasiće, ne prodajem za evriće, nego za dinara. Dobro, ako se nešto desi i vidne između mene i Zore, dok krenemo jedno u tvojem trošku. Slušaj, Anđelko, slušaj, znam da si ti vidovnjak, ali daleko, mnogo daleko gledaš. Sve vidim, sve čujem, sve kad Slušaj me, od 100 evrića nema ništa. Onda prašim. Gledaj, 2 crvene, za Crvene? Da, lome. Lila ste mi kaš? 2000 dinari, nemam ja za evrići ne radim. Biće me korona, žuti. Nema na to sreće. Slušaj ti ja nešto kažem. 2000 dinara za početak, ako završiš posao... Onda Zora. Zora... Može i Zora, ajde Zora. Prirodato, što trebam da radim? Prvo da mi se ne šetaš tu po kući. Sedi, evo ti, pi, jedi, dubi na trepavicama, radi šta hoćeš. Smisli šta. Opet si sušio meso, a? Aha. Mnogo dobro, aha. Lepo, jeste. Imam meso da me sve podavim i na divu. Slušaj me, nemoj da se zadaviš samo. O maj. Jao živote mu. Da zavimao. Ove mi popiše kilo rakije, ništa ne uradio. Ova mi pojede celu sušaru, slušaj me. Slušam te, čoveče, kazuj više šta treba da uradim. Ja odo napolje po ružu, a ti nemoj se na vatrenu tu rakiju. Se napiješ, neću reći ništa. Dobro, neću. Upotrebit ću sve moje sposobnosti vidovnjačke, čak ću u specijalni napitak da upotrebim. To napravi u neku manđu da pobrljavi način. Gledaj ga, sam kazuje sudbinu, hoćeš tebi da proredi. Nemoj meni, ja sam ti rekao, moju sudbinu znam. Sedi, skonce, Anđelko. Da ti izleči onu stvar, ako hoćeš. Bogu hvala. Ma koronu mislim da te ne preventiva, bre, ovo je ljudi. Ovo je, znaš li šta je ovo? Vakcina! Na naše načine. Slušaj, kakav venac. Ja onomat sam vakcinco prasići, a za koronu i te bolesti imam ja preventivu, sam je pravim. Aj, živio. Slušaj, živio od mene. I mani više da secaš tu rakiju. Nego Pa ne da smisliš da ti će... secam. Slušaj, ako zajebeš stvari, ja ću da ti... Ja! Imate i secan ko kupus. Sitno. Da znaš. Sad si me uvredio, debelo. Nisi ti baš toliko uvredljiv. Slušaj me, smisli dobro šta će kažeš ruži. Ja odim napred. A ti si kobajagi... Pozovi komši. Slušaj me. Stvar je sređena. Ne smij da posumnje da sam te ja zlo. Nemoj da sumnjaš, evo ga na pitak, sreće, sratio sam onako usput, sve mi je jasno, aman čoveče, pa kakav bi ja to vidovnjak bio ako ne bih video. Samo izvoli, stvar ti je svršena i tamo kod one komšinice malo... Kod komšinice! Slušaj, dobit ćeš ti... Ajde ne kažeš to. Pazi šta radiš. Stvar je svršena! Ružo! On će meni 2 zeca, 3 zeca. Ružo! Gde se dedava žena majko Božja? Dobar dan, komšinice. Jo kuku mene da šta ćeš ti crna ptico posvutnico kod mene? Nemojte tako, draga komšinice. Samo ti fali, joj, daj mi jednu da popijem, ne mogu više. Izvolite, draga komšinice. Joj, majko, jel ima neka vodica te malo naprska bre s ovom rakijom? Nemoj komšinice tako. Kako ste, draga komšinice? Evo ja bi u Samo radi, prolazu... nisam ja doko na ti bre. Ja radim. Okopavaj, sadi, plevi, čisti, ne smirujem se, pogledaj mi ruke. Moja će ja pocrnila. Vidi tebe kod devojčice, ne radiš ništa. To ti je moja sudbina ljuta i kukavna. Nemoj da mi se nerviraš, evo Ceo pratio život sam... osta do seljanka, joj. Ajde, nemoj kukati. Evo Ove idem usput. komšinice ko namerno idu pa vrckaju, a ja sva znojila, sva... Pa i ti dobro komšinice izgledaš.
Pa jeste, izgledam kad moram da radim. Ne vidim da stignem na ogledalo da se pogledam jednom godišnje. A Milorad je tu da pogleda, mislim. Pa Milorad gleda, Pa Milorad. pogledat će. Će dočoravi Milorad skoro. Ma neće, nego draga komšinice, ja sam bio i danas sam bio prepun posla. Pa rekao da svratim do vas, sanjao sam te nešto noćas. Jo Bože, sačuvaj, jo Gospode. Ma ne, nešto dobro je bilo. Sigurno lepa vest. Bože, Gospode milostivi, samo fali još ti da me sanjaš. Jako da sanjam, to da nešto pozitivno strefi. Pa Pozitivno. neće mene da strefi pozitivno, ti me sanjaš. Sanjao sam te, draga komšinici, evo predlažem ovako džabe prijateljskih odnosa, komšinski, da ti pogledam u karte, mora da je Ma neko neće dobro. bre, Anđelko Crnici, znaš mene, valjda pa znaš mene. A čekaj Anđelko, da te pitam nešto. Pitaj me. Priča se po selu kako pričaš, najgora sam seljanka, smotana sam i tako. Ja to Ti rekao. pričaš kako sam jadna, kako izdržava Milorada na mojoj kičme. Pa slušaj da ti kažem, ti si velika mučenica, Milorad malo švrlja s komšiluk, tako se Pričaš kazuje. i ogovaraš. Pa ne odgovaram ja, do mene ljudi prenose te vesti, a ja onako čisto I sad potvrdim. hoćeš da mi gledaš kao? Ma ja šta Kako ti da ti vidim? veruje pustinjaku crni. Hoću ti da ja tebi gledam u karte, evo ja da idem Pa s ja njime ti to dobro. ne verujem, ja tebi ne verujem ništa, bre. Meni ne veruješ? Tebi ne verujem ništa. Aj, sad ćemo da vidimo. Guzicom na pločku sad. Sad ćemo da vidimo šta će karte da kažu. Ti meni ništa ne veruješ. Sad će da vidimo šta će karte da Šta sam kažu. dočekala od sudbina? Jo, vidi, nude se, ti se Anđelko, neke da pare vidiš. velike, ti se nude. Vidi pare ti se nude. Pare bre, 10.000 marke, jeste, vidite, pare se nude. Pa nisi ti tako antipatičan. Pa znam. Majke. Šta se ovdje vidi? Ovdje se vidi, čekaj da vidimo, moramo ovako po redoslijedu da ne pogrešimo, ova se vadi posle, ova kasnije. Samo malo, čekaj šike, Gdje su pare? nešto mi žulja ovaka. Pare, evo su pare. A šta je taj čovjek ovdje? Taj čovjek ti je carinik. On kaže da će ti ideš nedjeljom put, komšinice. Jo, vidi, carinik, šta je ovako. Znači zaradit ću pare tamo. Imamo pa 10.000 darke minović, koliko tu dukata ovdje, moga to prebrojati. Joj, Anđelko, znaš kad se ja budem sredila, opet će se zaljubimo Milorad u mene. Stvarno, pa ti si lebi, ja bi se zaljubio, ako mi sipaš još jednu rakiju, ja bi se To me zaljubio. izbjegava već 6 Ma ne mjeseci, Anđelko, moraš i tu izbjegavate. nešto, imaš li već i toga nešto znaš? Ma imam, sve vidi šta sam donao napitak, srećeš ti nasljedio. Evo da ti nasljedio jedan Čovjeka napitak. ne skoro zaboraviti. Evo ti da vidiš ovo popije, on je najsrećniji čovjek na planeti, draga moja, izvoli. Kako to ja sada, ja da popijem, pa treba njemu, valjda da dam. Ma ne ovo ti da popiješ pa će da deluje preko tebe kroz njega. Joj, Aj živjeli. Aj živjeli. Joj, sam bude A, ti čuo zvučak. Da nastavim ja svog gledanju karte. Šta kažu karte? Evo ima Ajde. put, pa pare, A ček da ljubav? vidimo A ljubav? ljubav. Pa ljubav, evo tu je malo pravo, samo da izbrojim još jedna, pa dve, pa tri i sad ćemo dok krenemo. Jo, vidi, imat će keksa. Šta je ovo neki invalid se pojavljuje umeđu vremenu, a dok si ti na putu... Šta je bre? Šta si re? Aj priče, Pa nije no- priče, nemoj molim te da me plašiš sad, neka me jeza odavde. Šta sam vidio, meni jeza od kolena pa na više. Priča mi molim. Meni isto sve ovako, znaš, ovdje ovako. I tu. Smrtni slučaj. Ko? Neku porodicu će da skikne. Imaćeš pare i neki put i svašta na ljubavi. Se zovemo ovog Milorada šta se dešava komšinice. Ljuboš. Crni, Anđelko, ređe mama moja dubne. Ženo, aj cupri ovo. Ajde, moja Anđelko, znaš li da moja majka bila lepotica, ali ja sam kopila djetu. Hoćeš ti da piješ što nećeš? Moj sam majka da mi uzme, ja ću kada pamtim. Neki smrtni slučaj se vidi. I toliko ti od mene. Ja sam mislio malo ovako. Bolje Milorad umre nego moja majka.
vidi se put, vidi se carinik, neka granica, vidi se pari, vidi se smrt kod kuće. Pa ti vire. A čekaj, reci ti meni, kako da ja spasim, da valjda moja devojka, sve ću tu radim, sve ću tu radim. Jer moja majka, znaš ti da ona se udala za najboljaktijeg čoveka. Paše? Joj, majko Božija, joj Boži moj dragi, da bira moj život ili njen. Ja dajem moj život za moju majku, ja dajem. Pare, moram da zaradim pare, moram u nema školu. Anđelko, sad si me poludeo, ti si to uradio. Namerno si to uradio. Nisam. To vračbilje, crno magija, Nisam, pa samo si vidjela i pare. Ma džavoli, jedan. Komšinice, pa šta ti je? Crni si ko najkavra najcrniji. Piše ti skura kilu koju je došli ti celu sušaru i ništa ne uradiš. Anđelko crkvo da bude, jao kad mi padne šaka. Jao samo kad mi padne šaka. Preseš ti. Će da vidiš ti tvoju sudbinu, Anđelko. Moj Milorade, crni Milorade, uzdaj se u svoj mozak, u se i u svoje kljuse i u moju taštu. Ovo, ako mi pali kroposam načisto. Samo da im je ostalo nešto, majku popiše sve Boga, ti poljubim verne, tugo moja. Ima ostalo još malo na dnu. Dobro će da bude, valjda će da bude. Persida! Ašta moja draga. Aštice! Persida! Pa imamo crklo da bude da... Slušaj, tašta, napravio sam jednu brlju ekstra kvalitet. A pošto ti si u ne u selu, i šire, najkompetentnija osoba za degustaciju. Pa da vidiš da li može da prođe ili ne može da prođe, to sam namenio za pokoj... Ne, mislim, ovako, za specijalne prilike. A, šta kažeš? Pa ne mogu ja se jednom da osetim. Nisam ni mislio da se jednom malo. Ajde, ček, imamo ovdje još jedno. Malo da se... Pa sedi, drže mi noge. Sedi, tašta, sedi, da vidiš šta. Vidite ti nešto kažem, tašta? Kako sam grešio, ja od tebe, Boga mi, možda mi oprostiš? Evo. Pa zavisi sad koliko popijem rakije. Ma ima, kupio sam cijelo balonče, ajde da si ti men živa i zdrava, ajde, živjeli. Da probaš. Male čaše. A nije mala ti dioptrija pa ne vidiš. Popij jednu pa će vidjeti, će bude veća, ajde. Pa koliko pijem nikako da mogu da idem da piški. A u Mogavi ću posle prosti, znaš šta? Nego da ti kaže nešto, čekaj, ajde sad, ajde treći put Bog pomaže. Ajde. Može još Pa može. Može, Kako ti kažeš? Ma imam taštu, nema je u države, majke moje. I što ti mene iznenađuješ, čoveče? Nikad mi nisi tako tepao. Pa me boleo, uživao sam. Tašta, pa ja tebe volim te, mislim, čini mi se mogu vidjeti ružu zbog tebe. Ko zadružne konje. Ma evo probaj, ajde treći. Ajde da smo živi, da smo živi, zdravi, tašta. Znaš kako, kada ovako sednem jedan pored tebe, znaš mi, podsjećaš me na onu najlepšu sliku tašte iz Zeta. Pa gdje smo se mi to slikali? Ma nismo mi, nego to je jedna mnogo lepa slika. Najpoznatija i priznatija u celemu svetu, čak i u crkvu ima. O, Boga mi ti kada. Jesu lepi baš. I lepi i oboje srećni. Dobro, dušeš Zet malo više srećan, ali dobro. Što? Meni uvek nesreća, tebi sreća. Nije, ne, ovo je posebna slika. Čekaj, da ti sunim ja još jednu pa ću ti kažem. Pa daj mi bre balonče, šta me zanima. Dobro, posle ćemo balonče, čekaj. Pa nemoj, daj ti meni balonče, šta mi tu stalo? Dobro. Daj ti da ja ipak njega stavim kod sebe. I pričaj. Ajde. Popi celo burenca. Pričaj. Sad ću, čekaj, ajde. Bez rakije razgovora nema, tašta, moja draga, vidi. Aha, kažem ti, podsjećaš me, onomad, kad sam bio u crkve, vidio sam, kad sam vidio,
cvikan čestinak koga ti poljubi. Pa šta ti misliš da sam ja, bre? Ajde još jedno. Ajde još jedno, Ma tašta. bre, čoveče, imam balonče, ali priča mi Dobro. o toj slici mi priča, još da vidim koliko sam lepotica. Jesi, tašta, lepa si, baš kao na onoj slici. Pa kako to Ono, izgleda? kad sam bio u crkve, baš sam je vidio i sjetio sam se tebe. Najlepša slika koja postoji, tašte i zeta. Gdje je zet malo više srećniji od tašte, a znaš ko ja? Pa ne znam odakle ja. Ikona, gdje se ti Georgije ubivaš daju. Znači ja sam maštaja. Nisi, ti si srce moje. Čekaj, opet ti, prosula si rakiju dana, čekaj. Ne, nego ti meni lepo da kažeš što se ti toliko umiljavaš oko mene. A bre, jel vidiš čerka će ti zanemaš? Pa baš me brige, ja ti ostajem da ti jedem život. Pa ne, za to tašta, da se jedan put i mi pomirimo. Ali kuva će ti kupu svaki dan, da znaš. Ma kuvaj šta hoćeš. Ma ne, meso ne treba ovako, muči me pritisak. Zeta, kad ti ispričam nešto. Kaži. Ima sam u žvaleraciji. Ko je taj jadnik, mislim, ko je taj srećnik? Pa čekaj bre, to je bila šljivovica i još jedna rakija vodkica. A šta? A znaš šta to znači? Ja znam koji pije vodku, taj suprotni mu se ne vodku. Ali dobro, ne znam što znači. Kaži. To je bio jedan Rus. Kaže meni, joj što si lepa ko boginja. A ja se rastopila i cijelo balonče sam popila. Znaš šta, i ja kad potrudim malo više ove naše mučenice, i meni si lepa, majke i moje. Nego, Zete, ja tebi nešto kažem. Otpevaj ti meni pesmu jednu. Slušaj, tašta, ajde tresni ti još jednu, da mi utrimo, pa ću ti pevam, pa ću da ti pevam, pa ima da, koji? Vidi, kad je isprazni sunce, ova... Pevaj ti meni tandrčak, tandrčak. Ajde, Persida, ajde. Ali mogu da se kucam sad. Pa dobro, da, ti su se ljudi. Ako hoću da se kucam, neću se dobro, ajde. A dobro, će nađemo i tog Rusa. Jesi? Dobar je, dobar je. Kad bi bilo još 2 balona i on. Dobar, Burko ga duže. Pa sigurno je dobar čin do tebe došao, nije problem, tašta. Pevaj. Oj, rakio, šljivovice ljuta, koliko si me napijala puta. Čekaj, tašta, polako, ajde, dvar. A ne možeš to tako, vidiš, polako. Ma pevaj bre! Dobro! A ja ću da otvaram. Od rakije nema bolje žeru i sunce ti poljubi, ali ima cuk, gore naš popoj. Po 3 dana, ona ti kaže nešto, znaš šta? Ona ljulja mene, polako presidate. Od rakije nema bolje žene, po 3 dana, ona ljulja mene. Joj, kuku, joj, mene, joj, kukavica, da ne majka, ne znam, majka, joj, kuću, joj, dede, mama, gdje si majko, joj, kako ću ja bez sebe da živim, ne mogu, joj, dede. Alo bre! Ružo! Alo bre! Joj, šta je ovo bre, viš? Gle, ovo bre! Si ti napila kao tvoja mati i majka? Gdje je majka Milorade? Otkud znam gdje je valjda... Gdje je majka moja? Crknuću, ti znaš da ne mogu bez moje majke. Ne, majke. Ja bi spomenula ko plakala. Juću. Milorade bre, Znaš koga ja znam? biću te sade. Zašta? Pa gdje mi majka traži bre? Otkud znam, valjda su udavila u rasinu. Dobro, ne. Evo ja tu sve. Čekaj, Ružo! Stani, Ružo! Čekaj, u 30 mačka
Čekaj, uzmi se Crkni nemaš. bez nje. Ma nemam ja tu sreće, ti crkneš ružu, ni ti, ni tvoja majka. Ružo. Milorade, šta sam ti objasnila? I moraš Čekaj, slušati ti više nisam nego domaću. mene. Slušaj. Čekaj, malo, privatno se. Aj, sedi malo, Ružo, sedi malo. Čekaj, ujte ljudi. Možda sam moja majica nešto Daj, ti si za sve kriv, ti si mi ubio majku. nisam je ni vidio. Majke mi, ti si sve kriv. Šta, nisam je Znaš vidio, dobro. Ružo. Šta sam ti dala u Ružo, da tebe. tebe se udajem, a da paziš na moju majku. To ti bio uslovni rok. I šta je sad? Ružo, nju ni bataljon vojske ne može da sačuva. A da nemaš motor da krene, Milorade. Čekaju se ljudi. Da si kilavi smotak da zaradiš dinar. Ja. Je znaš? Nije te sramota. Da kad je se, samo piješ. Sve što sam... Pridiš. Ovo ti je zadnja opomena. Ovo ti je zadnja opomena, majke mi moje mile. Samo štokaš s onim tvojim. A šta sam ja? Robinja. Pa gdje si ti moja Ruža, pa da. Pa smucaš te. Videla sam ja tebe u kupusu. Videla sam ja sve. A ja kako? Ti misliš da sam ja čora? Pa okopavo kupusu. Okopavo. Nije to što mislim. Kako ti? A ubilo me se, voli me Grbina, A ja Ružo. se stavila, ne mogu da dođem da vas ubijem na mjestu. Onda ovo je. Ti čuo ti mene? Čujem ja tebe, Morate. čekaj polako. Boli me briga bre. Če dobiješ Boli me ipak? briga Čekaj, sa moju sedi, majku sedi. najči. Gdje mi je majka? Gdje nađem bogati... Slušaj ovako, Ružo. Prvo, čekaju te ljudi. Gdje da im kažem da ti ipak odložiš taj put, pa da jedno tražimo mamu. Ne može. Onda Tražiš idi. mi nađeš majku. A idemo da je tražimo zajedno. Hoćemo zajedno da je Mjesta da si mi našao mamu. Dobro. I mate Idi. živog. Slušaj, ne Jesi mora... čuo? Dobro, Ružo. Milorade. Dobro, aj sad ti požuri polako, traži mamu. Da je nađeš, ali juče. Džabe mi Janđelkove vražbine i sve. Dok ju Milorad ne obaje sa Rakiju, nema ništa. I majkom pod rumče spava, olešila se od Rakije, zagrlila balonči i spava ko beba. Sad ću, ajde, nemoj da mi je strefi srčka slučajno. Ručik, prvo da odložim taj put, pa ćemo i mamu da nađemo. Persina! Gdje si Bog te ubio? Persina! Odi Persina, srce moje. Odi ovamo crkva da Bog da. Dođi Persina. A se ušljemala za svakati. Sedi Persina. Sedi, ne mrdaj. Sedi. Koji si ti bre? Kako ne jadaš Persina, pa tvoj se. Majko. Pa ja nisam bila nikad ni udata ni rodila deca i kako možda mi budeš žena. Ljudi moji, po ovoliko Rakije slona bi ubio njoj ništa. Pa majko mu pa... Ma koji si ti bre tu? Ja sam tvoj zet Milorad, nego... Jel imaš ti kavurme? Ne. Kavurme nema, ima ovo, sve si izela i popila. Ajde, drži malo. Sad će dođe Ruža. Kad te vidi tako pijanu, gotova si, najebala si ga. Uzi malo, povrati se. I ustav to balonče, gledaj, i balonče. Gledaj tu, gledaj. Persida, završila si mi poslu svaka ti čast. Ma koji si ti bre, ne pipaj me. Ma neću, ne te pipu da vam posla. I onda niste Rus. Ne, pa ne mojem to, ruski sam učio samo u školi. Ako se Rus pipne, je malo. Neka, hvala Persida. Ali 2 litre moraš da daš. Veli, pa majko. Vodke. Podati mi vodu. Jesi ti bre normalna bre? Pa ti onda nisi moj prijatelj. Daleko od toga, ja sam ti samo zet. Joj, majko, gdje si? Dobro, Pa ću ti Ružo. tvoju majku, gdje je? Ruže, a ima dođi sebi, Blanko, tu još imaš kome. Evo čekaj me ljudi da krenem. Nema, ljudi su otišli. Ružo. Ne mogu da krenem. Nisu otišli, čekaju me. Čekaj, Ružo, smiri se. Gdje ti majka? Gdje ti majka? Pogledaj. Jo, majka, ti se bolja. Meni je majka. Ljubim ti noge
majko, hvala ti, moja majka živa i zdrava. Pa koja bre majka, ja te ne rodim bre. Joj, došli mi ljudi! Joj, došli mi ljudi. Ružo. Gdje se majka mi živa i zdrava? Ružo. Gospode. Ajoj, počni, ali maš bre, napali ste me. Tužna moja, moja Ružo! Karte su sve pokazale, sve sam vidio. Nisam lagao ništa, stvarno sam neko zlovio. Nisi lagao, nemoj da ti sad uzmeš. Neću da im da dobiješ nekako. Ma tebe, smrti slučaj. Milorade, ti mi moje saučešće. Ružo, Zoro, zar te... nemam ja tu sreću. Sej, Ću vam nanu ošišanu, ja vama dvojena. Ružo. Aj, dođi. Jao. Ti sej, Dosadite bre. Gde mi se? Kažu Nemačku da ima Molim te da resi mi ključ. Pantalone, daj pantalone, ne mogu više. Ovako da idem, pogledajte kako. Znači, nesi zaglavio, a? Ona neka fina, Dođi vam. Ovo nisu moje oči. Ti Đorđe, crni Đorđe. A gdje su ti pantalone? Po tebu se punije. Ide ovako suknju da ne može kraćeš. A ono i ti suknju. Mi mi streliti neka fina, karakter se pomešao, da je bilo mali zlata. Daj Bože, da ti misliš ove druge. Još crnomorka, ja je pošteno. Milorade, tu ta fina s karakterom. Kažete mu ljudi. Pa sad će da vidim. A mnogo mu lepo svoje ovdje. Ja ništa nisam videla. Jesam ti rekao da ti neću više vidjeti kraj moje mene. Rekao sam ti da ti neću vidjeti kraj moja ženi ti opet tu. Vi ćete da grkete ljudi, pa nećemo se biti. Pa je ti nije bilo dosta. Jel hoćeš još? A slušaj, bolje mi da zaždijemo jedan divan i da popijemo. Jo, maj. Čekaj, Mami! Dali bre. Meni trebaju moje pantalone, ništa više. Pito! Đole, čekaj. Slušaj, ti kad nađeš ti pantalone, ti upeši, znači ponješ na pravac minke. Može tako? A meni trebaju moje pantalone. Gde su moje pantalone? Čekaj, stani. Hoćeš ti ja u guli. Pa će ovako da idem kroz selo, a? Pa idi se Svi me kroz znaju. selo. Gledaj, Čekaj, gledaj. još nedelju samo gledamo kartu. Pa nemojte reći. A pusti je čovjek. Sad će da budu batine. Ti, sejta, tišina. Alo, i ti bre. Bivši glup. Stani malo, čekaj. Kidi tu, ali što se gledam više bre. Pa što baš lepo stoji? Pa kaj si imali pantalone? Stani, čekaj. Dođi. Alo bre. Sila Božja, vidi. Tišina. Tine. Tišina. Đole. Dođi vam. Ja sam se preplašio da mene Nemoj bilo ti opet. ona tišina, tišina. A Đelko sejta. Slušajte, ja objasnim što prije. I to si ga, slušaj, to je ovako bivša žena. On je dobio šta je Nije zaslužio. dosta. Nije dosta, hoće još. Još će me biti, još. Đorđe, smiri se. Da ti ja objasnim nešto. Od štete vajda nema. Ti će ga ubiješ, on ide pod zemlju, ti ide na robiju, i žena opet sama udovica će dođe i reći. Pa će mi Neka, slušaj da ti ja nešto kažem. Slušaj ti.
Nego, da ti njemu vratiš. Slušaj me. Slušaj Milorad, ja sam malo stariji iskustva. Gdje su moje pantalone? Vrati mu pantalone, on će te da vrati Alinu i mirna mača. Da, čekaj, evo, ljudi, ajde ovo, čekaj, odvoj, dođe, Laza, i ti dođe. Nemojmo pet, moje pantalone. Drži ovo, evo, dajte mi ključe ovo, čekaj. Da ga više ne vidim u haljinu od moje žene. Ja sam joj to kupio. A dobro, on će ti vrati Aljinu čim ti ne voliš pantalone. Samo da ga ne vidim. Sad ću dolazim kad god hoću. Sad ću dolazim kad god hoću. Ovo je jedan škubi čovjek. Lagom ne ide. Ajde, da se izmirimo. Tako, vidiš kako sam, komšinice. Ajde da mi zapevamo, da se igramo jedan dan. Sve je dobro kad se dobro svrši, žena ostane tu i tašta preživjela crkva da Boga pa ne Tandrčak leteno, tandrčak leteno, pošla cura na selo, izgubila vreteno, pošla cura na selo, izgubila vreteno. Daj sad pa ti. Moja sestra umrla. Koja je bre umrla? Moja nije sramota, Koja je bre sestra? Ne sjećaj se. Je li mrtva? Djeca. A vi se veselite. Uđi ovamo, samo da vidimo. Da li je mrtva? Čekaj. Da, bez sikire neumireni, možemo da tresate uopšte, tetka. Ja sam rekao da će da se desi zlo! Niko me ne sluša! Rekao sam da se desi zlo! Rekao sam da će desi zlo! Niko me ne sluša! Čekaj, sad ću se povratiti. Ko mi je poslao telegram? Ko mi je poslao telegram od vas? Ja nisam... Kako nisi? Ko je poslao? Ko je poslao? Možda moja Ruža. Pa i ruža pala. I Ruža pa! A ovo uzbuđenja, srce moje. Što se desi? Možda sam se odličam šta se desi. Ne sikiraj se. To se nasusala od rakije, nije njoj ništa. Oj, ste vidite? Evo, Sramo zbije, pa ja živim još. Sve si ti tu. Nisam te vidjela dugo vremena. još jedna ovaka upućena. Nego, izgleda ću ja da se oselim za Nemačku. Znači, zaista ste... Još jedna ovaka u kući ja ne mogu preživiti. Nećemo vidjeti da je umrla ona čerka i preleči. Ružo, Ružo, da bi si padala u meso živati majka srca da može. Da će oni povreti, da će oni poslati. Ovo bez vanje, ovo vanje. Živo! Džabe si padao u nesveć. Majka ti živa crkla da volja. Još i sestru dovela, tako je da će od danas će radimo samo za rakiju, ti i ja, Ružo moja. Da ti ja ukradem za ono.
Ostalo sam ja i moja ruža. I takav. Ej, ti si tu, a? Dovuko mi se. Živeću ja njih sve. Đorđe, popronaće li ja pantalone bogati? Najlepša je plava malina. Ja se nadam da ste uživali zajedno sa nama. I da ćemo se vidjeti opet i drugi. Hvala i vreme, daštavo sete se. Hvala vam što ste bili, hvala vam što ste nas Eto, podržali. još jednom ću najaviti promociju 13. od Zorice Vitomirov, naše drage koleginice. Dve knjige je izdala. Nadamo se da ćemo se opet sresti, da proslavimo zajedno sa našom koleginicom njene knjige. Hvala vam, bili ste divni. Ako vas nismo uvredili, sljedeći put ćemo sigurno. Do sljedećeg viđenja.